Naksi Radio i ljudi koji vode ovaj radio su naši dragi prijatelji i pozvali smo ih, pozvala sam ih u goste da objavimo neke lepe informacije kada je u pitanju njihov rad i kada je u pitanju neki način priznanje za njihov rad i veliki trud. Sa nama je Maja Raković u studiju emisije za Beograd, a zapravo dakle, pričat ćemo o jednom i posebnoj enciklopediji u čije se sada, među čijim dakle, redovima se njeno ime nalazi. Dobrodošla. Hvala lepo. Drago mi je što sam sa vama i što ću da podelim sa vama taj rad, tu radost i taj ponos što sam eto ja uvrštena u te posebne ljude u enciklopediji uspešnih ljudi Srbije, Oxford Book i prvi put u Srbiji i eto, među 350 se našlo i moje ime. Da li možete da zamislite koliko sam ponosna, jer to je ne samo meni jedno strašno priznanje, znači neko je negde prepoznao taj moj dugogodišnji trud da uradim nešto lepo. Ja sam drugačije živjela možda nego svi drugi ljudi, gledajući da svaki dan ispunim nečim, da uradim nešto. Naravno, nisam očekivala da ću na kraju dobiti ovakvu satisfakciju, ovako nešto, ali sam srećna zbog toga što su ljudi shvatili i prepoznali tu neku moju misiju. O kakvoj enciklopediji reč? Zapravo, dakle, svi ti ljudi jesu iz Srbije i oni su uspešni ovde. Jeste. To je, recimo, varijanta ko je ko. Ali varijanta 350 eto nekih uspešnih ljudi u Srbiji koji su napravili nešto značajno. Tu su naravno i glumci i lekari. Eto ja moram priznati da sam ja tu iz medija i kad je u pitanju radio jedina, tako da mi je to jako drago. Velika čast. I zaista od prvog trenutka kada su oni kontaktirali Naksi Radio i kada su želeli moju biografiju, neke detalje, intervju, ja još uvek negde nisam shvatila o čemu se zapravo radi. Na kraju je sve predstavljeno i meni i mojim kolegama i onda sam stvarno osetila veliki ponos kad je naša direktorka marketinga poslala uz njihovo pismo, napisala čestita Maja, ovo je stvarno uspeh. I zaista evo, pre dva dana ta naša knjiga Oxford's Book je promovisana u Kući kulture i bilo mi jako drago, bilo je mnogo ljudi. Interesantno je bilo što je bio i Lordan Zafranović, koji je također svoje mesto našao u hrvatskoj knjizi istoj. I onda je rekao, ja mogu da zamislim samo kako je onima koji su se našli u ovoj knjizi uspešnih ljudi Srbije, koliko će se oni osjećati ponosnim, kao što sam se ja osjetio ponosnim onog trenutka kada sam ušao tu. Zapravo, svaka zemlja u Evropi ima svoju ovakvu knjigu licencira. I eto, ovo je prva knjiga enciklopedija u uspešnih ljudi, eto ja sam se tu našla, tako da u stvari ne znam ni sad kako da sama predstavim sve to, a da ne bude ono da se ja hvalim, ali sam toliko srećna. Zapravo tu je jedna biografija moja i koja je onako, Boga mi, stala na neke dve i po stranice, što je opet jedna lepa stvar, da su pobrojane i sva neka moja druga dela i ostvarenja od samog završetka studija pa nadalje, postdiplomskih studija, nekih radova u oblasti istraživanja i tako dalje, pa do ovih najnovijih kad je u pitanju Rab Srbija, kad je u pitanju radio u Srbiji i eto, moj najveći projekat Naksi Radio. Da, da. Kakav je dalje život enciklopedije? Gde će se ona nalaziti? Kako zapravo ta čitava procedura ide? Ja sam sasvim sigurna da će se ona naći u svim bibliotekama. To je ono što je možda najlepše, ali mislim da će biti u nekoj slobodnoj prodaji. Svako od nas će dobiti svoje primerke da ostavimo i u svojim firmama, verovatno i svojoj deci da imaju da se pohvale, ali ja sam ovde recimo pomenula mog oca čiji je doprinos opet u gradnji ove zemlje bio veliki, mog dedu koji je također imao svoju blistavu karijeru u diplomatiji predratne Jugoslavije, tako da je negde to jedna lepa priča gde vi u stvari ispričate priču svog života i nekih vaših predaka i slično i onda shvatite da je to zapravo jedan
put, da to ništa nije slučajno. I da a čini se i da su geni da, da u stvari postoji, kada pogledate i druge ljude koji su ovde, vi shvatate u stvari da su to ljudi koji su izuzetno radni. Na prvom mestu je to, taj rad i ta želja da se napravi nešto novo, da svaki dan bude ispunjen nekim novim uspesima, nekim novim stvarima, a onda to neko prepozna. E sad, da li prepozna ili ne, možda kod nekoga i ne, ali eto, mene su prepoznali i ja sam sva srećna, pošto eto, to je prva tako velika nagrada koju sam dobila, a onda sam rekla posle mojima, e, izgleda da je došlo vreme da dobijam nagrade, sad ne znam sad je krenulo, sad je krenulo su nagrade. Da, sada se očekuje verovatno ono od mene što ja očekujem kao neki nastavak te priče, a to je neki moj posao u edukaciji mladih, jel tako? Negde se smenjuju generacije i ja negde vidim, mada sam ja to radila ceo svoj život, ali negde vidim u budućnosti sebe kao nekoga ko će sve ono što sam naučila o medijima, o radiju pogotovo, a to nije malo, moći da prenesem na neke mlade snage, na nove mlade ljude koji žele da se bave tim poslom. I pre svega taj entuzijazam i veru u uspeh i dakle da ne postoji plan B kada se ima određeni cilj i da se samo dakle veruje i bude strpljiv. Jeste, to je u stvari možda negde i najvažnije, jer nikome ja nisam rekla da me stavi ovu knjigu. Neko je to video prepoznao, verovatno i prepoznao taj moj entuzijazam i tu želju da promovišem svuda, ne samo Naksi radio kao moj životni projekat, nego i radio uopšte. Da je meni to negde strašno važno i to okupljanje ljudi oko Rap Srbija, neke nove interesantne stvari. Znači sve to je negde neko prepoznao i to je razlog zbog čega sam ja u ovoj lepoj knjizi sa kožnim koricama. Enciklopediji. Maju, kakvi su dalje planovi kada je u pitanju Naksi radio? Mi smo navikli dakle da leto provodimo takođe, dakle na nekim lepim mestima ovoga grada sa vama. Kako će ovo leto biti? I ovo će leto biti uz Naksi radio. Mi sada intenzivno spremamo neke jako nove interesantne stvari. Možda će jesen biti još interesantnija nego leto. Ali prva velika stvar je dodela Naksi palme. I to će biti onako na jednom jako interesantnom i prostoru i vrlo interesantno i to takmičenje. Ja moram priznati, 5 pesama je u konkurenciji i ja u ovom trenutku ne znam da vam kažem niko se približava. Prošle godine nekako bilo jasno od početka ko najviše vodi. A sad su tu jedan za drugim. Da, Željko Joksimović i Džiboni su jedno jako onako trci, ali tu je Jelena Rozga, tu je Toni Cetinski, vrlo su Željko Samardžić, vrlo su onako podeljena mišljenja ko će, jer se svaki dan menja rezultat zaista. E, sama ta promocija će biti nešto sasvim posebno, bit ćete tu prisutni, pa ćemo dodeliti našu 6. palmu. Sećate se, prvo je dobio Zdravko Čolić, on je dobio još jednu palmu, a posle toga su se ređali i Frajla, i Kiki Lesandrić, Sara Jo prošle godine, koja je jedna mlada snaga, neočekivana, ali onako lepo očekujemo da će nam doći u goste također i ti koji su dobili palme i da ćemo zajedno proslaviti 6. palmu. Ja moram reći ne samo da je to prestižna nagrada, nego je jedina nagrada za pesmu, radijska nagrada. To je znači na pravom mestu, jer mi negujemo domaću muziku već 20 godina. Dakle, naši slušalci su sasvim sigurno oni koji će izabrati onu pravu koju najviše vole. I zaista to tako i bude. Da, da. Za sam kraj, da li nas očekuje i Naksi plaža ove godine? Ja ne verujem da će biti Naksi plaža, ali bit će nešto mnogo interesantnije vezano i za koncerte i za poznate ličnosti. Možda ne na pesku, nego na betonu, ali će biti nešto jako interesantno. Budite sa nama i ovo leto i jesen i nikad vas Naksi nije izneverio. Vidjet ćete jako nove, lepe stvari. Hvala puno, Maja, još jednom čestitke za ovo lepo priznanje. Može se reći da je priznanje. I vidimo se sa novim vestima kada u pitanju Naksi radi. Hvala puno.